Ovde treba budemo iz pijeteta prema ovom detetu, da budemo preozbiljni. Hteo sam nešto se našalim, ali neću, progutaću. Ne. Da. Nije, ovo mesto više nije trenutak, da. Ni mesto za šale. Ovo je tužno mesto. Tužno mesto. Recite mi kako se zovete. Ivan Aleksić, inače sam pukovnik u penziji, tu živim, imam sina i ćerku koji žive u Nišu, imam četvoro unučadi. Da ste živi. Ja sam, i ako sam ispunio nekakvu obavezu prema moje Srbiji, mislim da jesu. Jeste. Vi ste rođeni Piroćanac? Tu smo Piroće, da. Dugo imao sam kuću u Đermu, roditeljsku kuću, ali smo ja i moj brat prodali to. Gde ste služili kao pukovnik? U Vojno-geografskom institutu 15 godina i u komandi armije i komandi korpusa 15 godina. Ukupno 30 godina i mislim da je bilo dovoljno. Pitao sam zbog toga što u penziji sam vaš autoritet, kad ovo kažete, morao se poštoje. Vaše saznanje morao se poštoje. Voleo nas neko ili ne? Ne, da. Ja ne zanima me to da li me neko voli ili ne voli. Meni je važno da me moji najbliži i najmiliji vole i poštoje. Jel pratite naš portal? Pratim, da sam. Obavezno. I posebno sam zainteresovan da nešto uradimo. Posle toliko, posle 30 godina, Pavloviću, vi ste prvi koji je pokrenuo nešto da se taj kanal reguliše kroz centar grada, da ne bude kanal opasnosti, nego kanal na koji će ljudi da izađu preko leta kad je topla voda da se rasklade, preko zime da prošetaju, bez bojazni da se neko otklizne i da upadne u vodu. Pretpostavljam da ste prošli Jugoslaviju. Yes. Ja tvrdim da ovakvo keja, nema kroz centar grada, nema ovakvo bogatstvo. Mi imamo brdu u centru grada, imamo reku i keju u centru grada. Ja sam u akademiju otišao 73. godine. Od 73. do 2004. 2004. sam otišao u penziju. Ja sam obišao Jugoslaviju, bivšu Jugoslaviju, veliku Jugoslaviju, od Bohinjske Bele u Sloveniji do Ohridskog jezera, gde se crni Drim ili tamo kod Strumice, gde izlazi voda iz Ohridskog jezera. I na istok i na zapad. Na istoku od Zaječara, na zapad do Užice. Što kažu Piroćanci, ovo si ga nema nigde. Nema nigde. Ovakav kej nema nigde. Niko nema, niko. Pa ne znam da li u svetu neko ima kej. Igrali ste u Radničkom i to igrao moram kažem. Igrao sam kao mladinac u Radničkom. Kad koja je Radnič, generacija? Kad je do 73. godine, kad nisam išao u akademiju. Koja je to generacija? Igrao sam u omladincima kad su za Radnički igrali Dragan Živković, Tupajić, Stajan Nikolić, Ljuba Stevanović, golman, a moj profesor nacrtne geometrije iz Vora, Ćoska, Stojan Mitić, kad je Radnički... Profesor Živorad, pokojni, Stole, tako je, pokojni. Živorad mi je bio nastavnik srpskog jezika u gimnaziji. Znate šta je moj problem? Evo otvaramo novu temu. Mnogo ih brzo zaboravi smo sve. Mnogo brzo, da. Hvala vam, vidjet ćemo se ponovo. Sve najbolje. Srećan rad i da nešto uradimo. Da. Da se vidi da smo nešto uradili. Da ne bude samo prazna priča i... E pa ja sam zato tu. Evo vi ste treći čovjek koji je došao. Što kažu ljudi, pametni ljudi, su to izmislili. Ši laju, vetar nosi i na kraju... Karavani prolaze. Jeste.